Zdravo poštovani prijatelji, 5. oktober 2018. Evo u čast 5. oktobarskim revolucijama. Kapetan Simonović, Simke. Idemo jednu kraću vožnju koju smo već bili prema Nikoličevo, samo što sad idemo u suprotnom smeru, da kažemo, od Zaječara, pa smo imali ovaj veliki uspon dok se izađe preko ovog brda, Belog brega. I mi sada idemo, cilj je naš da danas dobiđemo bastione, odnosno nećemo sve, naravno, obići ćemo ovaj jedan kod Nikoličeva. Trenutno sam zaboravio kako se zove, sjetit ću se posle. Kula, ali nije bitno, reći ćemo posle. To je pre Nikoličeva, ima jedno skretanje s desne strane, pa se ide možda kilometar i po, dva. I kažu da je to najočuvaniji bastion ovde u okolini, koji je sagrađen 1892. čini mi se, i koji je bio komandna baza u to vreme za odbranu od Bugara, čini mi se. Nisam neki istoričar, ali otprilike je tako nešto. Evo ga, čekam da on dođe, da izađe iz ovog brda, pa idemo dalje i snimat ćemo da vidite kako izgleda taj bastion. Kažu da je izuzetno očuvan. Ja nisam bio. Eto, do sada, nevjerovatno li tamo nisam bio. Ima još jedan bastion s druge strane. Sada idemo na ovaj jedan. I javit ću vam detalje. Vidimo se. Evo me, poštovani prijatelji, na ovom skretanju ovde. Za ovo utvrđenje. Znači, to je ovde desno. Znači, utvrđenje se zove Koilova čuka. Setio sam se. Evo, ovde se ide po ovom asfaltiranom putu, negde oko kilometar i po dva, ja do sada nisam bio. Evo ovde ima lepo obeleženo, čak i ono drvo dole obeleženo, ono piše KT6 nešto, ne znam, i dole ono drvo je obeleženo. Zahvalio bih se moje prijateljice sa Facebooka, Anđeli Risentivić, koja mi je dala detaljno uputstva, pošto se ona zaista borila za ove bastione i očuvanje tih bastiona. Pozdravio bih je ovom prilikom. Ja čekam mog kolegu i onda idemo tamo i javit ćemo se sa utvrđenjem, koje je zaista, kažu, najočuvaniji, i baš imam želju da ga vidim. Nisam bio do sada, moja greška, ali eto. Znači, ovde je, došao sam odavde iz pravca Zaječara, znači put za bicikl nije ni malo nevan do ovde, znači ovo je bukvalno prevoj, da kažem, sada dole se ide nizbrdo za selo Nikoličeva, ono i vidi se put Bor Zaječar, magistralni, ali do ovde je bukvalno bilo sve uspe, tako da, ali dobro, to nije neki problem. Znači, sad idemo ovde, na dole, i javit ćemo se sa utvrđenjem. Ajde, pozdrav. Evo sad idem prema Koilovoj čuki, preko ovog zemljanog terena. Znači, malo mi je nezgodno da snimim ovo, ali put je lepo obeležen. Nadam se da još neki 500-600 metara do 1 km i to je to. Tako da vidimo se gore negde. Evo, mi smo došli od ozdo, znači, i sad se ovde skreće desno, kako vidite. I ovde ovim putem, znači, evo ima lepo obeleženo Koilova čuka. Tako da, imamo da vidimo šta ima gore, pa se vidimo, to je za sada, pozdrav. Evo jedan predivan pogled ovde, ispred bastiona, odnosno utvrđenja. Evo vidi se i Vrška čuka, došao sam negde od ozdo, i tako dalje. E, taj bastion bi trebao da bude negde u ovoj šumi, koji je sakriven i način. Nisam bio do sada. Znači, morao sam da stanem da slikam ovaj prelepi predeo odavde. Sve se vidi jako lepo, jasno. Lep je dan. I to je to. Malo je teško dok se popnete ovde, ali u principu fenomenalno. Eto, vidimo se gore da posle. Evo, stigli smo ovde. Polako ulazimo u Koilovu čuku. Svoji bastione, i zaista su očuvani perfektno. Znači, ja
ne znam tačne podatke kada je ovo otkriveno, postoji na Kraljevici, ali ovo je stvarno netaknut. Mislim da je ovo, 1893. godine je izgrađen u odbrani protiv Bugara, verovatno u to vreme. I ovo je neverovatno kako je lepo očuvano. Znači, fasada je lepša nego sada ove kuće koje se rade od stiropora. Prosto neverovatno kako je ovo čuvano. Verovatno se dugo nije znalo za ovo. Ja ne znam, imate možda podatke na internetu više o tome. Prosto neverovatno. Ništa, idemo polako unutra da vidimo šta ima. Pa se javljamo. To je to za sada. Evo, ulazim polako u tvrđenje Kojilova Čuka. Ja sam prvi put ovde, neverovatno. Tako blizu. Gledajte kako je ovo očuvano. Verovatno su mnogi od vas i bili ovde. Jeste malo teško dok se dođe. Gledajte ova fasada kao da je ovo novo. Znači, to je pravljeno tamo neke 1893. godine. Za odbranu od Bugara, valjda. Ali pošto je ovako očuvano, meni to nije jasno. Verovatno je to, ne znam kada je otkriveno. To anđela zna bolje. Zato nije i ruinirano. Ali evo, neko je bio, recimo, ovde se roštiljalo. Ali dobro, opet nisu napravili neki haos. Tako da, evo, bići ću ovo skroz dole. Pazite koliko je utvrđenje veliko. Kako se nekad ratovalo. Koliko je muke ovde i snage utrošeno. I ovaj kamen odakle je donesen. Prosto neverovatno kako se nekad gradilo. Kako se nekad ratovalo. Šta da vam kažem, ne znam ja neke detalje. Ima na internetu više o tome. Ali, zaista zadivljujuće. Mi imamo u Zaječaru na Kraljevici jedno utvrđenje. Koje je manje, po meni ja mislim da je manje. Ovo, čak kažu da su ovde imali nekad, čitao sam nešto, i vodovodi, ne znam sve to. Da li su ovo koprive sada, ne bi bilo poželjno. Se ispečem ovde. Evo ovde. Gledajte koliki je to kompleks, ljudi. Zaista veliki kompleks. Ja ne znam koliko se ovo godina gradilo. Ali ovo je ovako, vidite kako je to očuvano. To je verovatno bilo sve pod zemljom, pa je to kopano. Evo i na dole ima nešto. Mislim, ne znam, to je stvarno veliki krug, ja ne znam ni gde da idem. Ajde, ići ću, vratit ću se istim putem, ovaj dodem u onom drugom delu. Zadivljujuće stvarno. Kazamat. Tako piše. Sastavljen od kazamata i bastiona. Ajde, vidimo se tamo. Evo, ovde sam prošao, znači ovde vidite ima ovaj mali prolaz, ja ne znam šta je ovo. Čemu ovo služilo, da li to u vezi tog grejanja što su pričali, ili su to bili neki kanali za prolaz, ali mislim da ovde nemoguće proći kroz ovo, tako da ne znam, ovo je imalo neku drugu funkciju u to vreme. Prosto nevjerojatno šta sve postoji. Evo, ušao sam u ovaj bastion ovde. Pazite, ovo je sve sastavljeno iz delova. Prosto nevjerojatno.
što su bile, ja ne znam kako su oni ovo koristili. Svaka soba zasebna. To je stvarno veliki kompleks. Kako je to perfektno očuvano. Ajde da vidim šta ima još tamo. Evo da, ovde verovatno im je bio toalet. Ja ne znam, ali mi deluje kao da je toalet. Evo ovde su neke rupe. Tu je vojska obavljala one svoje obaveze. Baš bih volao da znam kako je ovo korišćeno. Kako su oni tu živjeli? To je... Kako to izgleda, nevjerojatno. Stvarno je očuvan perfektno. Perfektno je očuvano, prosto me se čudim da su imali ovako smislo za fasadu. A za to grejenje, ne znam kako su to doveli, to grejenje, kažu da je bio neki bunar. Evo ovde ima neki bunar. Sad, ali ovo bio, bila kanalizacija ili bunar za neku vodu toplu, nemam pojma stvarno kako je to bilo, ali sam pročitao da su imali ovde grejenje. To je sve neko trebao da napravi, da donese ove cigle, kamenje i da osmisli ovako fasadu, svaka čast arhitekti. Tako se nekad gradilo, one kao danas, kod Lojevački most u Zajčaru. I ne znam šta već. Ljudi su imali smislo za sve. Vidimo se dalje. Evo, poštovani prijatelji, to bi bilo za ovo javljanje sa Koilove Čuke. Pun sam utisaka, ne znam šta bi vam rekao, znači, sve je ovdje u perfektnom stanju, prosto nevjerojatno kako je čuvano. Vjerojatno da je ovo zemljište, možda ima još neka, nešto što nije iskopano, možda i nema, ne znam. Ali eto, sa oduševljenjem se vraćam. Stvarno nisam vidio ništa ovako čuvanije, bilo gde. Pogotovo u okolini, a možda i negde dalje. Eto, vidimo se. Za sada je to to. Evo vidite, ovdje je bilo verovatno za vojsku, za stražara. Zavetrina. Evo ovdje imaš jedna. To je verovatno bila kapija ulozna. Tako. Neverovatno i prelepo. Vidimo se. Pozdrav. Evo, izašli smo iz šume. Izašli smo faktički iz utvrđenja Koilova Čuka, koji je ovdje desno, znači u ovoj šumi. Ali morao sam da vam snimim ovaj predivan pejzaž. Lep je dan. Lep je vidik, prosto su nekad ljudi zaista bili pametni gde su ovo sve pravili. Eto jedan predivan pogled. Eno rtenje u daljini, kao i uvek, vidi se. Vrška Čuka. I to je to za sada, ljudi, pozdrav. Pa se vidimo s nekog drugog utvrđenja, obići ćemo neki dan i onaj Kravnik, kako se već zove, i tako. Obići ćemo, naravno, ima kod Velikog izvora i tamo ima, postoji neki bastioni, koliko budemo uspeli sad u ovo jesenje vreme, vidjet ćemo, što ne budemo stigli, to ćemo na proleće, i tako. Pozdrav, se vidim. Evo malo ofa, vožnje po travi. Neću moći dugo da snimim, to je to, pa se vidimo. E, to je. Evo, poštovani prijatelji, to bi bilo sve za danas, sa današnje vožnje i poseta ovom utvrđenju. Sada se vraćamo iz Nikoličeva, jednom prečešom, da kažem, starim nekim putem, koji je tu, koji su ključi pred Zajčarom. Ne znam kako bi vam tačno opisao. Eto, rešili smo danas da vozimo malo makadam, malo off, i tako.
U svakom slučaju pozdrav, pa se vidimo sa nekog drugog utvrđenja. Pozdrav. Evo sam još jedan da vam pokažem, znači ovaj put koji se uključio ovde sada prema Zajčaru. Evo ovde levo je put za Bor. A mi imamo ovo uključenje, ovde to je ta neka prečica iz Nikolićeva. Pošli smo da probamo i taj put. Postoji asfalt, ali je uglavnom dosta ruiniran, tako da je više ovaj šljunak, kako se već zove, rizla. Ništa, uključujemo se ovde, idemo za Zajčar. To je sve od nas i od mene. Pozdrav, pa se vidimo.